Ovde sada vidimo sejance vrlo jedne interesantne biljke. Ona je rođak lijandera. Lijandere smo svi videli na moru dok smo nekad letovali, a sada imamo ove divne biljčice koje su prvi srodnici ili prvi rod. Familija se zove Apocinace. Tu ima nekoliko atraktivnih biljaka koje mi rado gajimo u kućama pored ovih divnih cvetnih lijandera. Cvet je vrlo sličan, a biljka se zove pustinska ruža. Trenutno vlada velika pomama za ovim biljčicama. One imaju onako vrlo atraktivan trbuščić dok rastu, kad su iz semena, kad nisu iz reznice. I čak pod zemljom isto prave jedan kaudeks, znači tu gde skupljaju vodu za sušne dane, jer i one u toku godine imaju sušne periode. U tim sušnim periodima seme koje naprave posle cvetanja puca, širi se u prirodi i čim prva kiša padne, ono niče. Ovo su biljčice koje su stare jedva mesec dana, ali vrlo lepo napreduju i praktično vrlo je lako doći do svoje biljke, ali treba malo strpljenja. Znači, to su pustinske ruže, one žive u Africi, žive u Aziji, žive na Sokotri i, kažem, na Madagaskaru. Ima nekoliko vrsta, a u Južnoj Aziji vlada prava pomama novih hibrida, pošto sada ima preko 3000 boja. Što duplih, što običnih i vrlo su lepi. Ona traži 12 meseci visoku temperaturu, dosta prihrane i zato kod nas ima par meseci, najlepše sad ovo vreme, od maja do kraja praktično septembra, pa čak i do početka septembra je na polju i onda je treba unositi. Čim noćna temperatura padne ispod 15 stepeni, vrlo je neosetljiva je na gljivice. Znači, mora da se koristi i fungicid i vrlo lako trune koren. Znači, ima dosta muke s njom, zato što već kad padnu temperature, treba prestati sa zalivanjem. Ona je i tada vrlo vesela, njen kaudeks i dalje ishranjuje biljku i lepo cveta, ali stvarno treba biti jako oprezan. I mesto fungicida iz poljoprivredne apoteke možemo da koristimo cimet, koji je i jeftiniji, a inače je fungicidan. Znači, ubija gljivice i on je vrlo praktičan, jer uvek možemo pored saksije ovako malo posuti cimeta. Biljku treba presađivati sa celim korenom da se ne bi povredila. Ako se koren ošteti, treba ga dezinfikovati fungicidom, prosušiti ranu i tek onda posaditi. Treba paziti kod rane jer sok koji izlazi je otrovan i treba ga pažljivo krpicom obrisati nekoliko puta te ranu zaštititi. Adenium možete da presadite samo u početku pune vegetacije, a to je u maju i junu. Pošto se kosi trava u parku, mi smo promenili lokaciju, pa da ste videli one divne sejance ovog istog adeniuma, koji će biti naravno različite boje cveta, jer nikad iz istog adeniuma ne izađu isti cvetovi. 10% bude kao majka i otac, a 90% bude svašta nešto. Zato se u Aziji gaje mnogobrojni hibridi i jako lako hibridizuje i daje fantastične cvetove. Pomenuo sam na početku da su adeniumi biljke koje su otrovne. Naravno, nije to baš fatalno, ali treba biti oprezan. Ono što je interesantno u prirodi, u Africi, afrička plemena, u svojoj istoriji, adenium su koristili između ostalog u mešavini za omamljivanje žirafa i slonova, dokad im je to bilo dozvoljeno, jer danas je sve zabranjeno. Oni ne smeju više na svojoj teritoriji, naravno, da love slonove i žirafe i zebre, jer je to zakonom zabranjeno i oni su svi zaštićeni. Znači, mleo se koren adeniuma i drugih otrovnih biljaka i time se pravila mešavina koja se mazala na vrhove strela. Time su oni jurili, te životinje omamljivali, te ih posle utukli i hranili svoje familije. Znači, svaka biljka u prirodi ili je lekovita ili je otrovna,
a može biti i jestiva, tako da tu treba voditi računa. A sada mi koristimo iste te pustinske ruže kao biljke koje su vrlo atraktivne na našim terasama i zimi u sobama. Adenium zbog cvetova raznovrsnih boja i svog neobičnog izgleda liči da bonsai. Lako oblikovanje krošnje i stabla omogućava stvaranje raznovrsnih formi. Upravo u Aziji, tamo su ljudi vrlo strpljivi sa gajanjem, tamo postoje biljke stare i po 500-600 godina, kao kod Japanaca, oni zapravo prave bonsai i biljke su vrlo lepe. Razne su, žena prekrštenih nogu, muškarac sa mišićima, naravno to zahteva sađanje, izdizanje, malo nekih kalupa. Znači, ljudi svašta mogu da učine sa ovim kaudeksačitim delom. Vrlo je lepa biljka, ali zahteva strpljenje i uzgoj.